uputili smo se u Prokuplje. Prošli smo selo Potočić i nastavili pravo i ušli u Malu Planu, tamo gde se porodica Vasić nalazi. Po prvi put ja vodim razgovor i pretres sa... Ta-na-na-na! Rada Vasić! Tako je. Aplauz, molim vas, evo iza kamere. Dobro ti meni došao. Dobro došao. Ili dobro ja tebi došao. Dobro došao, moj dobro. Kako si, Rado? Evo, dobro. Šta radiš? Bogu da kažem da sam dobro. Reci mi, Rado, evo po prvi put ja i ti zajedno da vodimo razgovor, po prvi put u stvari, aj pa mogu kažem gostuješ ti kod mene, iako sam ja došao kod tebe. Pa ti si došao kod mene i ja ću kod tebe, hvala Bogu, u domaćinsku kuću uvek se dolazi. Jeste, i ti kod nas da dođeš. Naravno, dobro došlo. Rado, ja bi negde krenuo s tobom od početka negde. Kakva si bila kao devojčica, kakva ti bila mladost? Mladost mi bila, ja sam bila 5. dete i ja sam bila najmlađa od moje braće i sestre, pa Boga mi svi su moje braće i sestre pazili na mene, vodili račun od mene. Znači, ja sam bila njeno najmanja sestra, dete i kad je najmlađi čovek, uvek imaš dobro popust, gledaju ti kroz prste, jel, dete, najmlađu kuću. Svi te čuvaju, svi te paze. Volili me, svi me pazili, volili, hvala Bogu. Da, reci mi kako su ti bili roditelji, su bili strogi prema tebi? Pa da kažem da nisu bili nešto strogi prema mene, blagi roditelji sam imala, dobri roditelji sam imala, iz dobre sam porodice, znači moja cela familija, majka, otac, sestre, 2 brata, svi smo, hvala Bogu, bili dobro u kuću, toliko decu moja majka i otac imali, svi ni dobro nahranili, čuvali, školovali. Sad ko je kako dete, svako sa svoju sreću. Jest, dobro. Sa Radetom si koliko, preko 30 godina? 44, 80. Znači od 80 do sad 44. 43. 43 godine. Tako je, 43 godine braka. Da. I reci mi, za tih 43 godine braka, kakav ti je bio brak? Jesi zadovoljna bila? On je negde staložen i miran čovek, što smo mogli da vidimo i kroz reality, što smo mogli da vidimo i privatno vas kad snimaju. On je negde miran, a ti si ta, Boga mi, koja lupi rukom o sto i koja vodi kuću. Pa ovako da budem iskrena, kao što sam uvek iskrena, ja bi poželjela na svi mladi ovog sveta da budu ko što sam ja provela sa moga muža, ko što sam ja živela, kao što mene što čuva, što on mene kao ovako na dlanu, što je on mene kupovao, što on mene pogledao. Mi smo stvarno ljubav imali, svakome želim takav ljubav da ima i takvu slogu, takav brak da bude kao što ja s mogom Radeta ima. Da, to se vidi, apsolutno. I volite se i dan danas. Pa da ti kažem, ja mislim sad u starosti da se i više volimo. Stvarno? Ja njega uvek poljubim, on mene, sednemo jednog pored drugoga, on mene šaci, ja njega. Moja deca to znaju. I mi kažemo mojim decama da ste vi meni živi i zdravi, moj deda je deda, on mene kaže moja Rajka, ja njemu moj Rade, moj Šaci i kod mene moj povećani ton, njegov je uvek dobro bre ženo, ajde smiri se, ne deri se bre, pa šta je to, ajde zapali jednu cigaru, skuvaj ni kafu, nikad nemamo svađu, problemi, znači da ne čuje. Da. Dobra, reci mi od tolike ljubavi i svega toga, jer se posvađate nekad? On tebe možda često iznervira. Gledaj, u svaku kuću ima dim, pa i u našu. Ali, to je jedno poštovanje. Znači, on je muško, ja sam žensko, ja ne mogu da radim nešto na moju glavu. Znači, ja i on sednemo, dogovaramo se. Ali ti vodiš glavnu reč. Pa... Jeste, Rado. Znaš šta, ali sam ja zahtevna, evo sad sam stala da ti kažem. On kaže tako, meni se to ne sviđa, ja kažem čekaj, ne može tako ovako. Ja hoću ovako, ne može tako ovako. Šta ćemo sad? Ja kažem ovako.
I on, znaš šta kaže, pa dobro bre ženo, kako kažeš, kad to uradimo, on kaže, pa u pravu si bila mačko, u pravu si bila. I ti uvijek budeš u pravu. Pa možda neki put i nisam, ali nikad mi nije zamerio. A kod koga su pare? Pošteno da ti kažem, on kad svira, kad radi, kad zarađuje, ili ja, mi smo bili u Nemačku, došli iz Nemačku, ja sam ta šparđika i ja sam u špar kasa. Ja njemu kažem, radi, ja sam tvoja špar kasa. Ja manje trošim, rade više. On je veći potrošač, veći kavaljer nego što sam ja. Ali opet ja kažem, ovo će da kupimo, idemo da kupimo. Dobro. Od tolike ljubavi, od tolike sloge, napravili ste kuću ovoliku. Video sam, sprovela si me kroz cijelu kuću, prelepa kuća. Imate 6 dece, živi, zdravi, svi srećni. Jeste. Kad ste posljednji put vodili ljubav? Pa sad ću i to da ti kažem. Kasnije ljubav, sad ne mogu da ti kažem datum i vreme i to sve. Pa malo nismo sad češće, jer mi je Rade bolesan. Ja neću da opteretim moga muža i da mi je došlo baš do tog nekog seksa. Nije ljubav u seksu. Ljubav je u poštovanje i da ga volim sa srce, a ne da ga volim samo radi seksa. Dobro. To si u pravu, to se slažem. Jeste. Ali kad je posljednji put bio seks? Pa sad to ne mogu da kažem. Što? Pa sad to ne mogu da kažem u javnosti, to ću da zadržim i dalje za sebe. Dobro. Ali je bio skoro? Ne, sad nije bio pre 20 godina. Tu je negdje bilo. Dobro. Reci mi kako ti gledaš, na primjer, sad ovako na javni život, ti si u medijima i ti si javna ličnost, narod te obožava. Citiraju tebe što ti kažeš, ponavljaju za tobom, gledaju tvoje snimke, vole te u reality show, zabavnim programima, je li tako? Pa ja sam srećna, presrećna sa moji fanovi. Ja bi se ovim putem svima zahvalila. Evo, slobodno, ovo je tvoja kamera. Zahvalila bi se svim mojim fanovima, celoj dijaspori, što mene prate, što mene obožavaju, što sam njima nekako interesantna, da li malo to što gre... Kaka sam, taka sam, ja sam njina rata. Zato ja šaljem njima veliki pozdrav, poljubac od mene, ljubim i grlim svi. I dalje vaša Rada se slika s vas i uvijek se javljam. Šta ti kažu kad priđu? Gde si Rada, gde si Zvezdo, gde si Kraljice, gde si Legendo, dođi, poljubimo se, zagrlimo se, slikam se, nikoga nisam odbila. I kad sam u najveću, i kad sam u dobro i u zlu, uvek stanem da se slikam i sa mladi, i sa stariji, bilo koji mi stane, Rado slika, Rado, svi. Znači, oni mene glasali, oni mene podigli i ja ispoštujem moju publiku uvek. I treba. Rado, kako gledaš sad ovo, na primjer, u medijima se dosta priča o elitnoj prostituciji, o ženama lakog morala, o muškarcima koji su žigolo. Znaš šta je žigolo? Pa pošteno ti kažem, ne znam šta je žigolo, a o ženi lakog morala znam. Što je morala? Dobro. Aj mi reci nešto, šta misliš o tome? Dosta se, na primjer, piše, jer čitaš i sama, vidiš non stop, mediji bruje kad su u pitanju prostitutke, elitna prostitucija, žene lakog morala. Kako ti gledaš na to? Pa pošteno da ti kažem ovako na žene sa lakog morala. Pa ima neko da to radi iz velike nužde, da možda nema ta žena. Ne zna kako sama sebe da izdržava. Da nema pravog muškarca za sebe. Da je u neki problemi. Pa nešto tu i razumem. Ajde da kažem tako. Možda nisam u pravu, možda sam u pravu. Mada ne podržavam to. Ali šta će, žene smo. Smo muškarci, kad svaka žena koja je slobodna. Pa, mora da radi. Jeste, ali čekaj, imaš i one žene koje vole to? Pa ima i. Nismo sve žene iste. A kako onda komentarišeš te žene koje vole, na primjer, to? Pa šta da radiš? I to je posao neki. I to je posao, mora žena da radi
Radi, to je Ljubav prema seksualna poslu. radnica. Kako? Seksualna radnica. Aha, one su seksualne radnice, dobro. I A to je žigolo? Pa za to žigalo, ne znam šta da ti kažem, stvarno ne znam. Čekaj, to je muškarac koji naplaćuje svoje seksualne usluge. Muškarac, to znači muškarac naplaćuje svoje... to nisam imala šanse i prilike. Niko me nije ni pitao, nisam čula, ne znam za to. Eto, Za to ne to je znam, stvarno. žigolo. Šta misliš o takvim muškarcima? Ibicu? Daj Bože, Da, daj Bože. jeste. A kako je bilo kad niste imali? Jao, pa mi smo bili, da ti kažem iskreno, mnogo smo bili sirotinja. I sa moje strane i sa njegove strane. To pričaš o roditeljima? O našim detinjstvu. Znači, prvo trebaš ljubav, da voliš nekoga, i iz ljubavi voli se muž i žena, pa se i deca prave. Jeste. Da li si ti svako tvoje dete iz ljubavi napravila? To jest, da li ste oba ili možda neki put, ono što kažu, ostala si trudna, nismo pazili, znaš kako to bude? Zakačili. Nisam ja zakačila, naravno znam kad sam imala ljubav i kad ostanem u trudnja. Čim se ne paziš, naravno da si trudna. A jeste se pazili nekad? Poslem toga, a pre toga nisam, redovno sam rodila. Da, svaka čast na tome. I, na primjer, u Nemačkoj se desile dve velike ljubavi. Ti ostaneš u drugom stanju. Da. Jel' tako? Tako. I rodiš dva zlatna sina. Jes. Jel' tako? Tako. I oni su rođeni, od svih šestoro jedino su tvoja dva sina rođena u Nemačkoj. Jes. Jel' tako? Tako. Nemačko državljanstvo. Tako. Tamo su živjeli koliko dugo? Pa i tamo i dalje živimo. I dalje, jel' tako? I na primjer, ti si izjavila dosta puta da su Giba i Mika tada, u tom trenutku, drugačije se ponašali u odnosu na tvoje četvoro dece. Mentalitet drugačiji. Jest. Da je Nemačka uticala na njih. Jest. Njihov mentalitet, rad, sve to. Jest. Jel se to stvarno toliko vidjelo? Pa jeste, vidjelo se. Znači oni su bili... Ti si mi čak rekla da su oni mnogo bolji u odnosu na... Ne, ja sam možda tu malo pogrešila, da su oni mnogo bolji od ovu decu. Ja sam jedna majka rodila jedan otac napravio. Meni su moja deca sve isti. Ali malo što su oni, eto, bili pomazni. Znači ovo deca bili poveća, uvek su njih pazili, cuclu, flašicu da donesu. Znači oni su svi, cela kuća, sve ljubav na nje. Još oni dvoji iste, bliznaci, bili lepi. Jednojajčani. Jednojajničani. Da. Kako? Jednojajnični. Jednojajnični. Ne mogu da potrebim. Jednojajčani. Tako je. Gledaj sad, Rado. Ti si izjavila isto jednom da ako se rode devojčice, da ćeš da ih ostaviš i da pokloniš nekome. Ako budu muškarci, jedva čekaš. I kaže ovako, Rada leži u sobi, porodila se sve. Dolazi, kaže Rade i kaže, šta kaže? Jao, ženo, kaže, porodila si mi dva sina, dva lepotana, kaže, beli, lepi. A ja kažem, el beli? Beli. El krupni? Krupni. Pa kažem, pa to su moja deca. Ajde, vodi me da idem da vidim tu decu. Da li su beli, lepi? Ako su beli, lepi i muški, uzimam. Ako su ženski, ostavljam je u bolnicu pa nek uzme koće. Rade kaže, šta ti je bre ženo, šta si poludela, to naša deca. Bre, jeste, kaže, mnogo, 6 deteta, naroče mi se smeje, bre muže. De 4, sad još ova 2. Kao on kaže, gde će da bude i to 5. i 6. za decu ima uvek hleba. Neće da ostane nijedno dete gladno. Kako kažu narodu, kad čeljad nisu besna... Ne, kuća kad nije... Ne, kažu kad čeljad nisu besna, kuća nije tesna. Nije tesna. Jel' tako? I to je živa istina. I vi ste primjer toga. Naravno. I hiljade porodica. Tako je. Dobro. A zašto si htjela da ostaviš ako su bili ženska deca? Pa sad evo da kažem, možda je tako nešto rekao Bog. To je neka jača sila. Tako si ti osjećala? Pa neki osjećaj 100% majka. Majka mora da ima neki osjećaj. Da.
da ne dugovlačim, da nešto, bolje da kažem ono što jeste pred Bogom, ja to ne volim da držim u mene, bolje malo da kažem i ono što jeste. Možda je Bog bre tako rekao. Pa sad Bog neko odluči, Bog ne dao, Bog ne uzivo, pa šta da radim? Dobro. Tebe... Prijateljica, čujemo se, vidimo se u I zadrugu. moja, pozdravljamo Zorku ovog puta. Pozdrav za Zorku, a i pozdrav za Zoricu iza Kemiša. Iza Kemiš i Zorica. Iza Kemiša. Onda sad moram da čujem jednu pesmu od Zorice. Jao, ne mogu. Moram. Ne znam stvarno. Ona će ovo da gleda. Pa Ona će ovo da gleda. neka gleda, veliki pozdrav za Zoricu i za Kemiš i za njene celu porodicu, unučići i decu. Nek su živi i zdravi. A ajde neki deo pesme, daj mi nešto malo. Ma čula mene Zorica, bre, Bruslika sam pevala na Pink. Ba dobro, ali daj nisi kod mene u emisiji, daj neku drugu pesmu, ne moraš od nje. Daj mi neku. Ajde, Rođendana 2. Pa evo, volim ovu njenu pesmu. Pusti glas. Slavim Rođendana 2. Jedina sam kako slavim Rođendana 2. Ajde da čujem. Ja stvarno ne znam, sad ne mogu da se setim. Jedina sam koja slavi Rođendana 2. Sudbina mi odredila ta 2 datuma. Prvi put. Kad me majka rodila, drugi put kad sam se oslobodila. Bravo, bravo. Reci mi, da li je teško da budeš javna ličnost? Pa za mene nije teško. Sad nije, ali u početku? Pa u početku mi nisam znala da se okrećem oko kamere, da pričam, šta znači, šta je ovo ono. Sad sam se malo rasvestila. Sad ti barataš, evo kamere ovde, sad ti super barataš. Odlično. A reci mi, Rado, sljedeću stvar. Šta ti je rekla, jesi u kontaktu sa familijom? Jesi. Jesi. Šta ti kaže familija kad ste vi izašli, vaš četvoro, na malim ekranima? Kad ste se pojavili? Vidimo Rada, Giba i Mika. Porodica Vasić iz Male Plane kod Prokuplja. Prvi put javnost vidi i javnost zavolela. Jel' tako? Pa tako je baš i bilo. Moje sestre, moj brat, sad mi je jedan živ, jedan... Jel' tako bilo? Pa fotografije možda se pojavaju od koga hoćeš. To, da. Od koga hoćeš možda se pojavaju fotografija, ali lično kad će se one pojave i oni da kažu o sebi i oni da pričaju, ja ne mogu ništa u njinu ima da pričam. Jasno. I neću nikad ni da pričam. I da jesu i da nisu, to su moja deca. To hoću da poentiramo. Hoću da poentiramo da apsolutno niko ne treba da gleda kakav je ko, gde, šta i koliko. Nego bitno je da neko bude zdrav i srećan. Sreća je negde najbitnija, je li to? Pa ja šta gledam u moju decu? Da je prvo njima dobro, da su one srećne, da su mi žive i zdrave, a ko se sme, neka im se vrati. Eto, to samo mogu da kažem. Ja ne želim ničije dete. Ničije dete ne diram, ničije dete ne ogovaram, nemoj niko ni moje. Jer ja sam majka, mene to boli. Pa oni da znaju, pa to je sad normalno. To je sad normalno. Ali kad će da bude vreme, ima da čuju lično od njih dve. Neka čuju. Kada njih dve budu... Naravno. Dobro. Ali šta možda mi kažeš? Možda mi kažeš, oni se sada zovu, to smo pročitali u novinama, Ivana i Ana. Pa to novine pišu. Novine može da pišu i Ivana, i Ana, i koje ime hoće. Ali to kad će da čuju lično od Ivanu i od Anu, tak će... Onda neka njih dve kažu. Da. Dobro. Sad, a reci mi ovako, oni žive u Nemačkoj. Da. Jel' tako? Tako. Kako je njima tamo? Pa, znaš kako? Video poziv, Viber, Whatsapp, sve to sada. Čujem se ja s njim svakog dana. Ne jedan put, i 2 put, i 3 put se čujemo. Sad još kako je rade u bolnicu, to non stop telefon zvoni. Nego sam odvojila vreme radi tebe. Ti si drug moj. Naravno. Da li je pametno da se oni pojavljuju u javnosti? Pa mislim da je pametno. Mislim da je pametno. Ne plašu se od nikoga i nema zašto se plašu. Nisu prve one. Ima mnogo koje su
pravi lekovi, prave, pa to je neka jača sila. To je neka jača sila. A zahvaljujući doktorima, prave lepote. Prave lepote. Prave lepote. Ali čekaj ti kažem, na koga liče? Pa na majku. Na majku, Boga mi liču na majku. Stvarno? Pa dosta kažu, ista majka, Jel? ista rada. Samo što nemaju ovaj moj jezik, bolje pričaju nego majka. Slušaj, pa dobro, oni ne psuju. Ne psuju. Ali ti psuješ. Ma ja imam plitak jezik, veliki jezik, dugačak neki u materinu kad počnem ja da psujem i da kažem ja nešto naučila sam, ja sam ti taka je gotovo. I to narod voli kod tebe, što si ti iskrena. Ti se nisi folirala nikad ispred kamera, jel tako? Ma i neću nikad da se foliram, bre, nisam ja za to. Zato tebe narod i voli. Nisam ja to. Ja to što jesam, ja kažem. Ako sam čula, ima da kažem jeste, ja kažem u oči. Čula sam to i to, rekla si, uradila si, a kad laže neko, pa ja ne volim neko da me laže, ja bi ga šamarala ili ubila bi sama sebe kad me neko laže. Da, ne voliš laž. Ne volim laž. Jasno. Niti volim da lažem, niti da kradem, ja sam ti najiskren. Sama sebe mogu da izdajem. Jel me veruješ? Ja kažem, sad neću da kažem ovo rade, to ako sam nešto uradila, ma mene ono tu me nešto jete, ma mora ja da kažem. Ja ljuta ko zmija. Izađem, ja zapalim cigaru i gledam ovako redom. Gledam. I ja borim. Šta me gledaš? Marš bre, majmune jedan, gorilo jedan. Ja sam njega nekako opisala u tu ljutinu, u tu nervozu. Ja opišem Boru kako mi izgleda. Gle ga ovaj majmun, gle ga ovaj gorila, gle ga ovaj konj. Marš bre, plujem ga tu, počela sam da plačem i pričam to. I sad, koji mu rekao, nemam pojma, ne znam. I zagrli ga Mića, prošetali on i donese Bora i tako. Pa vratio pare, a? Ideš, vratio si pare. Pa ja samo da se šalim, ti će se šali s mene, pa kad ti skinem bubicu, pa kad ti pacim bubicu na njega. I tako smo se ja i oni, poslije smo se pomirili. Sad ste dobri. Da, sad smo. Pozdrav za Boru našeg. Pozdrav za Boru. Eto. I ja i on. Dobro, on me malo tu predrmao, video da sam ja tu bila drugi put, on je bio u prvu sezonu, ja u drugu, on je video da može nešto da napravi od mene, da sam ja izičara i on je tako to napravio. U kući, u tvojoj porodi. Gledam koja deca se rodu, bre. Gledam sastavljena deca, zalepljena deca, bliznaci. Koja majka to voli, bre. Da se porazumemo, da pričam, i to da zna javnost. I oni to znaju mnogo ljudi. Zar sam ja kriva? Što rekli, ja sam imala seks, pravila sam to dete. A šta ja znam šta sam ga napravila? Što rekli naši ljudi, šta seješ, to izbije. Šta sam sejala, to sam pokosila. U stvari, ono što si htjela da ostaviš u bolnici, nećeš da ostaviš? Ma, kako da ostavim? Ma, koja majka, pa jedna kučka rodi, pa ju uzmeš kući da se igra s njega, no malo, ona dođe će te pojede, pa ga nosi u zubi. Te ja ću moje, nego možda to, eto ja što sam izičara malo, što sam lupnula. Dobro. Čakaj, sad moram te pitam. Promjena pola je u 21. veku moguća. Naravno. To rade ozbiljni hirurzi, ozbiljni ljudi, ozbiljan tim lekara. Gde su to radili Ivana i Ana? Sad to ne mogu da kažem. To će biti oni. Dobro, ne može. Ne, ali mislim, je li u Srbiji ili u Nemačkoj? Ne može da kažeš to? Neka bude mala tajna. Dobro. Ako hoće informacije da dobije, neka dođu kod mene da ih savjetujem gde idu, di seču, šta da radu. Ima dobri hirurg. Ja pozdravljam hirurga, hvala mu, srećne, presrećne, zadovoljna, isto ko majkina. A čekaj, reci ti... A još bolje napravili. Prava nova. Da kažem iskreno, stvarno, 10, ako može i neka veća ocena dala bi. Samo da mi je živ i zdrav doktor za to. Je li ko mamina? Lepša je od mamina. Lepša? Ma mamina ostarela, a njina je sad nova, mlada. Zategnuta, što rekao, ne, može od moju da napravu. Pa čekaj, si ti to videla?
Vidim, a kako da ne vidim moje čerke, hvala Bogu. Pokazale? Jesu? Pa kome da pokaže ako neće. Tačno. I šta si vidjela? Kažem, sine, isto ko moja. Isto! Isto ko mamina, samo sad što vaša bolja nova, zategnuta, mama rodila. Izvukla se, sinko, dosta. Pa šta da radim, bre? Šta da radim, ono da kažem što je. A čekaj, Rado, hoćeš ti meni sad da kažeš ovako, kako se to radi? Šta se to radi? Gde, šta se radi? Pa kad se radi promjena pola. Pa ja nisam napravila, ja ne znam. Ja sam se rodila tako. Šta pitaš mene? Jel mogu te zagrlim jedno? Jel mogu? Ja. A čeba pitaš mene, ja nisam stavila. Pa stvarno pitaš mene kako to... Joj, ali šta? Čekaj bre, Rado moja, šta misliš ti kako se to radi? To hoću da te pitam. Opet ti sad mene nasmejavaš. Ništa, ja i ti će idemo kod doktora. Ja ću da stavim tvoj materijal, ti stavi moj materijal, da se zamenimo i operacije pravimo. I ti ja da budemo polu. Ne mogu, suze mi idu. Suze mi idu. Ti vidimo tako kako ide. Znaš šta, ja mislim da će gledalci stvarno da uživaju u ovom razgovoru. Pa nek uživaju, zato nije da uživaju. Čekaj, a sad stvarno ti pitam, šta ti misliš oko kao žena i dok se nije desilo to u tvojoj kući? Šta misliš, kako se to radi? Šta ti misliš? Šta ja mislim? Da, kako se radi promjena pola? Pa ideš kod doktora. Dobro. Pa po doktori, pa ti doktor daje terapiju, pa psiholog, pa psihijatra, pa taj doktor, pa čuveni doktor, pa dobar doktor, pa dobre pare. Sve to košta. Sve to košta. I ove naše devojke, naše sve, stavljaju usta, nos, kapke, oči, ove bore, to sve košta. Podbrada. Uši, to sve što stavljaju. Vade rebra. A vadu rebra, pa jedine ne izvadim nekoliko da ovaj stomak vučem. Pa jesi čula da pevačice to rade? I pevačice, dobro. Ja sve pevačice volim, sve su lepe. I ja. Ništa gi to ne za mene. Ali... Šta? Šta je to? Pola žena. Ja sam ovak. Znači to sam ja. Nemam ništa moje. Sve je moje. Da. Sad ja ne znam šta sam pričala. Dobro, sve je na tebi. Viška se malo... Sve je na tebi tvoje. Da. To hoćeš da kažeš. Čekaj, jesi radila grudi? Ma ne, brate moj. Usne? Ne, moj. Jesi podizala obrve? Ne, vidi. Očne kapke? Ništa, još očni u našu kuću da dođe, da ga dovede, da se upozna sa mene iz Radeta. Ona kaže, mama, jel mogu da dovede moga dečka da se upozna? Dobro, koliko se s njega, šta si s njega? Ja čujem s koga priča, sve znam. Ti si opasna. Ali ja to ne, ja malo po malo čujem da li jeste za nju, da li nije, kakav je on, kako on priča, koji ponoše ima, pa da li ljubav mora, to se čuje, pa gde si bila, pa šta si radila, pa kad si došao s posla, pa šta je ovo? Da kaže nešto loše, tebe svi volu, ti si moj najbolji fan, volim te i poštujem te i cenim te, ja tvoj fan, ti moj fan. Pa gde ima bolje, gde ćeš bolje, od mene i od tebe. Mnogo ti hvala. Mnogo ti hvala što si bila iskrena tokom cijele emisije, što si nam rekla onoliko koliko si smela i mogla. Naravno. Ja ovim putem želim da ti kažem da su ti vrata na našoj televiziji otvorena, kad god budeš mogla, kad se dogovorimo, kao i cijeloj tvojoj porodici. Hvala ti što si nas ugostila u predivnom ambijentu i u tvojoj kući. Hvala na iskrenosti. Izvini na suzama. Pa moralo tako da bude. Bilo je i suza. Moralo tako. I pozdravi i vevericu moju omiljenu. Oću. Jel hoćeš? Oću, kako da neću ververicu. Kako? Će pozdravljamo i ververicu
Jao, pa poslije ti će mene da... Mnogo ti hvala na svemu. Veliko ti hvala. Predivno si. I tebi. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Čuli ekskluzivno Radu Vasić po prvi put o nekim temama i to baš u mojoj emisiji Pretres i na našoj Hype televiziji. Ne menjajte kanal. Veliki pozdrav od Rade i mene. Pozdrav od Rade. Jeste, iz Male Plane. Male Plane. Kod Prokuplja. Tako je. Volimo vas, laku noć. Ćao. Prijatno, ćao.